Eminentni žiri u sastavu David Vartabedijan, Leonid Filipović, Dejan Stojanović, Darko Cvejić i Stevan Marinković nisu imali lak zadatak. Kriterijumi koji su bili presudni pri odlučivanju jesu uvežbanost, scenski nastup kao i harizma benda. Ono što nisu kriterijumi, to je da li je određeni pravac u pitanju i ne. Dobro, ja vidim da ovde malo pređačnih heavy metala i nekad nema nikakve veze. Ono što mi je drago, to vidim da se dobro svira, da klinci dobro sviraju. Od 8 bendova koliko je do sada bilo, 6 su sasvim korektni. Sad, malo je sada tu problem što se u pojedinim bendovima pojavljuju isti ljudi. Tako da, to sa jedne strane ja volim čisto profesionalni odnos, ako neko radi nešto, neka onda to radi. Poslednji festival ove vrste održan je u Šapcu davne 1989. godine. Od tada ovo je prvi put da se nekom od šabačkih demo bendova pruži prilika za dalju afirmaciju. Za bendove znači demo će biti izbrisano za neko od njih. Znači više neće biti demo bend, znači bit će bend koji će izdati normalno izdanje, zvanično. Znači, više neće biti demo band, osim toga dobit će jedan spot, možda i dva, to ćemo vidjeti, zavisi od finansijske konstrukcije koju ćemo zatvoriti posle ovoga i dobit će svoju web prezentaciju, internet prezentaciju. Sinoćni festival obradovao je ne samo demo bendove, već i mnoge poklonike rock zvuka u Šapcu. Ekstra. Mnogo mi je drago što se ovo dešava ovde sve. Mislio sam da shvatim na jedno 15-20 minuta, čisto da ništa da dešava, međutim, ostao sam celo večer ovde. Za afirmaciju mladih. Okej. Pa nemam posebno favorite, ali uopšte volim mlade ljude koji žele nastupiti, ništa više. Verujem u omladinu, verujem u klince. Pobednik prvog festivala demo bendova Šabac Plus jednoglasnom odlukom žirija je šabačka grupa Psy Box. Pa za mene ovo je jedna velika stvar, s obzirom na to da se posle dugo godina desila ta gitarijada čuvena u Šapcu i pre svega mislim da ona širi taj predivan duh muzike koji je bio ugašen protekle godine. Ipak, najveći pobednik sinoćnog festivala bila je muzika. Organizatori mesne zajednice Donji Šor i opština Šabac pružili su Šapčanima lepo muzičko veče.